Dobro veče, moje ime je Zoran Kesić, a ovo je emisija koja će, prema rečima Aleksandra Vučića, uskoro ostati bez gradonačelnika. Gradonačelnik ove emisije otići će sa tog mesta ne zato što nije dobro radio, nego zato što je nemoguće raditi u uslovima kampanje koja se vodi protiv njega. A činjenica je da se nikada više nije gradilo, a i rušilo, u ovom studiju, nego za vreme njegovog mandata. Pa znate kako je ovo izgledalo nekad? Pa tu su šetali pacovi, tu su se boli narkomani, tu su... A znate kako je... Dobro. Ali, čekaj, koji je uopšte gradonačelnik ove emisije? Jas? Ne! Đurđev dan je, a ja nisam sol... U 24 sekunde TV prodaje večera sam predstavljamo makedonski scenarijo. Poubavo papirče vo makedonče. Jedini scenarijo koji nije za čitanje, već za mahanje i prećenje. Dosađuju vam uve, smara vas opozicija, zamahnite par puta makedonskim scenarijom i napasti će pobeći glavom bez obzira. Niko ne zna šta je tačno makedonski scenarijo, a nije ni čudo jer je sve na makedonskom. U slučaju na gubitko tvo izbori, kad ne možat da formiraš vladata, jer se opozicijata dogovoriše su Albancite, vi upadnite vo sobranje i tukata, dok ne razbijete glavata. Idemo na reklamata.